Ponosan sam danas što sam ovde sa vama. Ponosan što ćemo danas pustiti u saobraćaj 30,5 km modernog, savremenog, bezbednog autoputa. Ovaj autoput je važan ne samo za lokalne samouprave Dimitrovgrada, Pirota i Bele Palanke, ovaj put je važan za celu Srbiju. Puno smo radili i naporno smo radili u prethodnih nekoliko meseci. Da bi izgradili i pustili u saobraćaj ovih 30 km autoputa, morali smo da stabilizujemo veliki broj kosina. Izgradili smo 26 mostova. Napravili smo dve petlje, Dimitrovgrad i Pirot istok, ovu petlju na kojoj se sada nalazimo. Napravili smo dva tunela, Progon i Pržena, Padina. Sa Gradinja smo izmestili 800.000 kubnih metara senjske mase. Minirali, iskopali i odvezli. Specifičnost ovog puta je i u tome što se na jednom delu, u dužini od 2400 metara, uklanjanjem elastoodbojne ograde autoput pretvara u aerodromsku pistu. I to je specifičnost i Srbije i ovog dela istočnog kraka koridora 10. Zbog toga bih se ja sada zahvalio svima onima koji su nam pomogli u realizaciji ovog projekta. Zahvalio bih se izvođačima radova, kompanijama Trace i Aktor na angažovanju i svemu onome što su u prethodnim mesecima i godinama uradili. Zahvalio bih se velikom broju domaćih kompanija podizvođača zato što su angažovani i na izgradnji i istočnog i južnog kraka koridora 10. Zahvalit ću se na jednoj dobroj saradnji i našim kreditorima. Posebna zahvalnost ide Vladi Republike Srbije, Resornom ministarstvu građevine, saobraćaja i infrastrukture i potpredsednici Zorani Mihajlović zato što nam svakodnevno pomaže i učestvuje u realizaciji svih ovih projekata. Velika, najveća zahvalnost naravno predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću i molim vas jedan veliki aplauz zbog sve pomoći koju nam pruža, zbog motivacije i neretko zbog onog što traži od nas da se dodatno angažujemo, da dodatnom snagom radimo ove projekte i da ih isporučimo, pustimo u saobraćaj i da koridor 10 završimo u pristojnom, normalnom i što kraćem roku. Puno smo radili, puno toga nas i očekuje u budućnosti da uradimo. Očekuje nas da završimo i 8,5 km pre Pirota. Uradili smo levi poluprofil, prebacili smo saobraćaj na levi poluprofil. Sada radimo na desnom poluprofilu. Na čuvenom lotu 2 između Bancareva i Crvene reke smo udesetostručili naše aktivnosti. I sada u ovom trenutku je tamo angažovano više od 100 radnika i između 115 i 120 kamiona i radnih mašina. Zato što nam je želja da Srbiji, da građanima Srbije, da svima onima koji prolaze kroz Srbiju isporučimo i damo na korišćenje savremen, modern i bezbedan autoput. Vidimo se u narednim mesecima kada ćemo nove saobraćajnice puštati u saobraćaj. Živeli i živela Srbija!